Za 40 minuta ništa niste napisali. Stao mi mozak. Imate još 5 minuta. Meni mnogo lakše ide usmeni. Nećete ni izaći na usmeni ako ne predate pismeni. Predaću samo dok... Dok šta? Dok se zaukćem. Evo, ostalo vam je još 4 minuta. A vi samo nastavite da se zaukčavate. Šapni nešto, bre. Ej, kakav si...